Ćao svima, dobrodošli na novi klip. U današnjem klipu ćemo da uništimo jedan telefon Samsung. Ali ne, taj Samsung je na preklop, ali nećemo da ga uništimo na ovaj način kao prošli put sa onim sekirčetom, već sa ovim truglićima. I evo sad ću da vam pokažem još jednu zanimljivost. Pogledajte ja šta sam obučen. A 25. decembar je, znači meni je baš bilo vruće i morao sam da se skinem u šorc. Stvarno je vruće. I evo sad ću da vam pokažem kako će to da izgleda otprilike. Pa ću onda da uđem u jednu zatvorenu prostoriju da možemo da se kupimo posle delove, da vidimo šta je tu, šta je polomljeno, šta je ostalo, šta je izdržalo taj udar i to. I evo sad ćemo da vidimo ovo. Znači sad ćemo taj truglić, u stvari jedan ćemo da stavimo ovde. Ovako će stavimo, preklopit ćemo i zapalimo. I da vidimo šta će da bude. Evo ljudi, sad ćemo da tražimo delove. Čekamo neki bitni deo je baterija. Baterija je kao nova, ljudi. Ne znam ovo šta je, neka ploča, nešto, ne znam. Evo još delići. Evo zvučnike. Sad ću skupim delove. I evo šta je ovo? Ništa ljudi, ja ću da skupimo delova pa ću kasnije da nastavim. I evo nas ljudi, evo sakupio sam sve delove. Baš dosta delova ima, znači ne verujem da neki majstor može ovako da rastavi telefon na delove. Ali pre nego što analiziramo delove, evo da specijalno snimim ovaj upaljač za koji ste vas 500 sigurno vas pitali odakle mi, koliko sam platio, gde sam kupio. Sad ćemo da ga palimo, da vidimo kako radi. Samo da vidim, čekaj. Neće možda se vidi boja koja vam radi. Ne vidi se plamen, uopšte nebitno. Evo ovdje vidite ekran, od kog ništa nije ostalo. Evo ovo za SIM karticu, onda mislim ovo da je nešto za šrafove. Jedino što je ostalo normalno na telefon u jednu celini je baterija, koja je inače naduvana, baš nije u redu. Evo šta ima još ovdje, ovo je slušalica. Evo je. Onda ovo je ovdje malo zeleno, to je za kameru, to je kamera u stvari, samo što je to jedan deo kamere.
Onda ovo šta je, ne znam, vjerojatno nešto na ploči što je bilo. Evo još jedan sloj ekrana. Šta ovdje imamo, ne znam ovo šta je. Ovo su delići još razcvetanog telefona. Šta tu imamo, evo je ploča, znači i ploča je ostala, samo što je malo kriva. I dosta je razbiveno ovdje na jednoj strani. Šta ovdje imamo, evo je broj, a i brojevi su dobri. Tastatura je u redu. Če sam vidim koji model telefona, ja nisam vidio. Nema, S710 je telefon. Šta još ima, evo ga, deo flat kabla, vidio sam ga. Evo ovdje. Fight. I ljudi, mislim da su to svi delovi, nemam pojma, vjerovatno sam to sve rekao, ali vidjeli se suštinu. I evo ljudi, našao sam kantu gdje sam stavio onaj prethodni telefon koji smo slomili gdje sam stavio. Evo ti delovi, sad ću da ovi delovi da skupim, da stavim opet. I onda ću za jedno 10-15 klipova, možda ću da ovu kantu ću da izbacim da vidim šta se tu ima. A će biti klip zanimljiv. I ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa, vidimo se u narednom klipu sutra u 5 sati. Ćao!